Priči kako si teo da učio Informer tekst napamet da bi dobio kilo zlata. Molim? On učio je Informer. Snow Informer. Neko novina Informer, neki članak. Ne, da bi dobio kilogram zlata. Drugar mi rekao, imao sam tad, kad bi smo 11 godina. I drugar mi je rekao, stariji, naravno govnar iz kvarta, ono što uživa u tome da mlađe mentole ozjebao, je rekao, ste čuli ko ima nagradni igra na Pan radio, a Pan radio je bio u vlasništvu Lutrije Vojvodine, pa pazi, ja sam znaš, ja sve želim da mislim da su oni mislili kako sam ja nešto pametniji od prosječne dece, pa su mi dobro napakovali da ja kao mudrujem, znaš, kao to je radio od Lutrije Vojvodine, a Lutrija Vojvodine jeste imala kao neku nagradnu igru gde je bila kilo zlata nagrada. I oni kažu kao sad ima novo, ko nauči celu bez greške da otpeva Informer od Snova i otpeva je u programu na telefon, kao dobit će kilo zlata. Ali se sećaš teksta i dalje? Bukvalno ničeg, sećam se ne sjećam se ničeg. Ja sam valjda od sramote što sam to radio, što su mi svi rekli da sam mental, sam odlučio da zaboravim.